Pre samo nekoliko dana imali smo potpuno drugačiju sliku kada je u pitanju Sonja. Kod nas u studiju je bila i potrešena i uplakana. Danas se oči cakle, ali to su neke suze radosnice, ja mislim. I ovo su stvarno stvari koje nam svima daju i veru i nadu za bolje sutra i da i dalje postoji ta ljudskost među nama. Koliko god da možda pričamo da se izgubila empatija, da smo postali sebični. Mislim da smo sada pokazali da se to nije izgubilo i da i te kako ima empatije, da smo i te kako tu jedni za druge. Videli ste i sami kao dokaz da je to moguće. Tako da nastavit ćemo da pratimo ovu situaciju i sve ostale situacije i zajedno možemo sve. To je neki moj zaključak. Jeste, da. Zajedno možemo sve. Ponavljamo još jednom. Sonja Teodorović, mama od lava koji boluje od spinalne mišićne atrofije. Sutra će biti gošća kod naših kolega u okviru našeg Info jutra i detaljno će objasniti ceo postupak od momenta kada saznaje za divne informacije koje je izrekao predsednik Vučić, pa sve do onog momenta kada možemo da očekujemo lek, kroz koliko dana će ga lav primiti, kakva je sama procedura i protokol nakon primanja leka i radujemo se i sa nestrpljenjem čekamo da baš mi budemo ta televizija koja je zabeležila i lavove i prve korake i prve zdravstvene uspehe, jer stvarno smatramo od prvog momenta da i on kao i sva druga deca zaslužuju zdravo i srećno detinjstvo. Apsolutno. Da. A mi sada prelazimo na našu sledeću temu koja je poprilično teška i tužna. Tako je. A slušamo te, Aco. Slučaj nestalih beba nešto je što dugo potresa javnost u Srbiji, a prema tvrdnjama pojedinih udruženja roditelja nestalih beba, više hiljada je navodno lažno proglašeno mrtvim. Ovi slučajevi najviše se vezuju za 80. i 90. godine, ali i ranije. Roditelji su iznosili sumnju da su bebe navodno bile, kako one tvrde, prodavane u zapadne zemlje. Uglavnom su isto svedočili da su im lekari govorili kako je njihova beba naprasno umrla, neposredno ili dan, dva nakon rođenja. Nije bilo dozvoljeno ni da vide telo, a samo retkima je predato. Dušanka Bužanin, koju smo vam malo pre predstavili, jedna je od tih roditelja koja se suočila sa sumnjom šta se dogodilo sa njenom bebom, a ona je ujedno i predstavnica udruženja Nestale bebe Beograda. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Puno vam hvala. Hvala vama što ste došli i pristali da govorite za našu emisiju. Hvala vama što imate razumevanje i što ste nam dali prostor da i mi nešto kažemo. Slušamo vas. Hoćete da nam ispričate u kratkim crtama vašu priču, jer je i dugačka, i bolna, i teška, ali ono najvažnije je da podelite sa nama. Kako da ne, ali posle ove priče malo mi je neprijatno. Na mene je ova priča ostavila jako veliki utisak. Evo, iskoristit ću priliku, nemojte mi zameriti, imam apsolutnu temu. Tremu. 20. novembra 1981. godine u Narodnog fronta sam otišla da bih se porodila. Bili su to teški momenti i doživjela sam veliku neprijatnost. Babica mi je rekla da okrenem glavu. Ovo ću izviniti, izgovoriti tiho. Rekla mi je, okreni glavu, rodit ćeš mrtvo dete sa pola glave nakazu. A to ćemo posle da stavimo u teglu i ispitivat će studenti. To vam je rekla babica? To mi je rekla babica Živana. Ja sam se potrudila da ne okrenem glavu, ali... Čekajte, recite nam, do tog momenta, pre nego što ste došli da se porodite, u trudnoći je sve bilo kako treba. Odlazili ste na redovne preglede, je li tako? Naravno, sve je bilo u redu i otišla sam na pregled i doktor je konstatovao da mi je krenuo porođaj i uputio me u Narodni front. I ja ne znam uopšte šta mi se dešavalo, znate, i... Sve je tako zbunjujuće i bilo je jako nasilno i vrlo neljubazno. To ja tek sad shvatam, ali ja sam mislila da je to normalno. Tako mora, da. Da tako mora. Meni je jako žao što moram da kažem da je bila jako neljubazna i jako mi je žao što sam okrenula glavu. Ali ja sam htjela da je ne poslušam, pa sam se... Ali, izvinite ako mogu to da kažem, babica Živana mi je udarila šamar.
To je tako bilo. Udarila vam je šanca? Jest. Ja sam okrenula glavu i posle jedno 10-15 minuta, verujte, ja se ničeg ne sećam. Znam da su me odveli u Masardu. 8 dana sam bila u bolnici i ja sam non stop samo plakala. Niko nije dolazio u posetu. Mojim roditeljima, tati i mami i mom suprugu su rekli da se oni bore za moj život. A da mi se to sve desilo u 6 sati. U to vreme nije bilo telefona, nego je moj tata išao u govornica, znate. I oni su mom tati saopštili, pošto sam ja došla u Narodni front u 10 ujutru, znate. Ali ja, kako da vam kažem, ja osetim da je beba u stomaku, ali ja kažem, ne kaže to... To mi se pričinjava, to su zadnji neki trzaji. To je vama rečeno da se vama pričinjava? Da se meni, doktor mi je tako rekao. U to vreme je bila neka truba, nije bilo... Znate, to je bila 81. godina. Mojim roditeljima su rekli da se bore za moj život i da sam rodila mrtvo dete, ali da to ostave po strani, oni se sada bore za moj život. A ja sam se u 10:10 porodila, to uopšte... I skratit ću, znači o toj temi se nije pričalo. Izašla sam iz bolnice 28. novembra i eto, bili smo svi tužni, pravili smo se da nam se ništa nije desilo. U to vreme to je bila velika sramota. Velika sramota. Kad se rodi mrtvo dete, ja? Kad se rodi mrtvo dete i kad vi izađete iz porodilišta i ništa ne donesem, a pritom... Da li ste vi tad osjećali, pogotovo u to vreme, stid na neki način? Ogroman stid, pa ja se još uvek stidim, ja se još uvek izvinjavam. Kome se vi izvinjavate? Pa znate kako je... Izvinjavam se u smislu, smatrala sam samu sebe nedostojnom, pošto mi se to desilo. Znate, u to vreme, ajde, to mrtvo, ne je samo mrtvo, nego i nakaza. Pa smo smatrali, moj jedan tata je ispitivao do 9. kolena da li smo imali taj slučaj. Neki gen, neku genesku. Mi smo to sve verovali, poverovali smo i ja sam smatrala da sam lično kriva što mi se to desilo. Osjećam da sam kriva što mi se to desilo i da sam nedostojna da budem sa ljudima koji imaju svoje porodice. I tako da vam kažem, ja sam se krila. Mislim, od sebe se ne može pobeći, ali malo sam promenila okolinu i verujte, nosila sam taj bol u dubini duše, veliku tugu i bol. I o takvoj situaciji uspela sam da ne pričam. 40 godina nikom ništa nisam pričala. A kako ste se na kraju, posle toliko dugog vremena, osnažili? To je priča. Moj se suprug teško razboleo. Životno je bio ugrožen i pravo iz kliničkog centra. A izvinite što vas prekidam, u kom momentu pre nego što ste odlučili da progovorite, ste počeli da sumnjate da je beba zapravo sve suprotno od onoga što je vama rečeno? Da je zdrava, prava, da se možda vama dogodilo to da je tu bebu neko iz porodilišta nekome prodao, dao, kad se ta sumnja budi u vama? Nisam sumnjala, niko nije sumnjao u to vreme. I da sam htjela da posumnjam, vodili bi nas kod lekara, znate? Ja neću sve baš da ispričam kakve su neprijatnosti. Moj tata je naravno reagovao i moj suprug. Hteli su da me vide, ali u to vreme je portir bio jako bitan i značajan. Ja kažem, nosio je pušku. Nije to bilo dostupno. Bio je to, verujte, veliki hod po mukama. Lično nisam posumnjala, kako da vam kažem. Nisam imala situaciju da posumnjam. Jasno. Jer je bilo to toliko, još sam smatrala, osjećala sam se krivom po postupku babice Živane, koja je tako reagovala. Razmišljala sam zašto... A htio sam da vas pitam, tada kada ste rekli da je ona bila sa vama i da vam je udarila šamar, da li u prostoriji sem vas dvoje bio još neko koji je to vidio? Posle je došao doktor. Doktor i babica. I doktor je bio tu. U trenutku kada vam je udarila šamar. I njegova reakcija je bila... Ništa, ništa. I sama sam pomislila da je to normalno. Jer nisam poslušala. I znate kako se kajem što sam okrenula glavu? Pitajte mi, ja ne... Kako ste se osnažili posle 40 godina da... E, kako sam se osnažila? Da se obratite.
osnažila sam, sad sam snažnija. Ta životna situacija, moj se suprug razboleo i poslušala sam mog supruga i to sam shvatila, znate, kao njegovu poslednju želju. Inače, nažalost, moram da vam priznam da ja to ne bih ni do dan danas išla da proverim. Jer to je toliko strašno u mojoj glavi. To sam ja slabić. Ja ne krivim sada nekog drugog. Ja najviše sebe krivim. Zbog tog okretanja glave. To ne mogu da zaboravim nikad. Ja sebe krivim. Ali ja sam se stvarno potrudila malo, ali nisam mogla da izdržim. To su tada bile komande i morao si da slušaš i policajca i portira. A jel ste vi možda čuli u redu, glava je bila okrenuta na jednu stranu i niste mogli da vidite u kakvom je stanju beba. Da li ste čuli plač? Da li ste... Nisam ni videla, ni čula, posle nisam bila ni svesna. Da li mi verujete da sam ja to kažem, zaspala? Ja sam se probudila, znači, to je bilo negde oko 10:10. Ja sam se, ostavili su me na masardu, narodni. Ja sam se probudila tek posle podne, 22. oko pola dva. Znači, vi ste tad bili uspavani? Totalno, totalno, svaki dan. A vaša porodica misli da se lekari bore za vaš život? Da, rekli su da sam se porodila u 6 sati posle podne i da uopšte ne pitaju, nego oni se sada bore za moj život. Tata se jadan uplašio, majka isto, znate kako to bude. I tako da sam ja, osjećam se krivom, ali zahvaljujući mom suprugu, ja sam ga poslušala i apelujem na majke koje imaju situaciju. Vidite, da se samo suočimo sa istinom. Ja sam ovih 20 godina kada se razvila tema, znate, ja sam to pomno i slušala i prepoznavala sam svoju situaciju. Ali bilo me sramota, vidite ovo sa što sam izgovorila. To ja tiho izgovaram. To tiho izgovaram. I ja sam se pronalazila u toj priči, ali eto, nisam, samo ta životna situacija kad je, poslušala sam svog supruga i zato molim roditelje i majke, idite, proverite, ako su nas, da kažemo, prevarili. Bili smo mladi, sad nema opravdanja, ja sad imam 65 godina, ja imam pravo da proverim, da saznam istinu, ako je mrtvo, ja ću da se pomirim, a ne da budem, to je ludilo, znate, vi sad ne znate, to je... Šta je istina, da li jeste ili nije? Šta je istina, da li jeste, da ne budem u krivu. Da se nekad dešavalo, s obzirom da živite sa tim nedoumicama, milion pitanja bez odgovora, je li se nekad dešavalo da u nekom parku gledate decu onako malo temeljnije u nadi, da li je možda baš to neko dete ono vaše? Nije tako bilo. Znate, u mom slučaju, ja sam u ono vreme nosila sunčane naočare, to je bila misaona imenica pre 40 godina. Ja kad vidim trudnicu, ja samo u sebi kažem, Bože, pomozi joj da bude sve u redu. Jasno. Ja sam samo gledala trudnice i molila se Bogu da bude sve u redu. A da li ste nakon tog događaja u narednih 40 godina, da li ste možda opet zatrudnili, da li ste dobili drugo dete? Nisam se ostvarila kao majka, ali imam sreću, imam svoje sestriće koji su mi podarili ljubav i imam puno ljubavi, tako da mogu da se pohvalim. Da su moji sestrići porasli, pa imamo svojih drugarica, njihovu decu i tako da sam bila emotivno popunjena, znate. Moj bio je izbor da ne budem emotivno jadna. To je najgore što može čovek. Oni su mene prihvatili, imala sam puno ljubavi za tu decu. To su sada velika deca, znate. Tako da... Možda je previše intimno pitanje, ali da li je razlog bio baš to prvo takvo iskustvo da ne želite više da prolazite? Pa nisam mogla, oprostite, nisam mogla. Razumem, da. Išla sam ja i kod gospodina Šulovića, doktora privatno, znate, ali problem je bio u mojoj glavi. Da, to su traume sa kojima čovek ceo život pokušava da se bori. Danas kada prođete ulicom Kraljice Natalije, pored bolnice Narodni front, prolazim ja. Jel prolazite me? Ne, ja izbegavam tu ulicu. Ja samo kad idem do ruskog doma, ja okrenem glavu i ne gledam. Ruski dom, znate, imaju divne programe. Da. Ne, ulazim ja tamo.
Razumem. Hajde zajedno da pogledamo jednu priču pa ćemo se vratiti razgovoru. Hvala. Nemački državljanin Marko Ivić, rođen u bivšoj Jugoslaviji, poželeo je da sa suprugom Anom usvoji bebu. Prema njegovom svedočenju, Dragan iz Bugojna, koji se predstavio kao pravnik, ponudio mu je da za tadašnjih 10.000 maraka to i omogući. Doveo ga je u Beograd i umjesto u sirotište, kako je Marko mislio, pravo u bolnicu. Lekar mu je tada rekao da su tu jadne devojke koje nemaju gde sa bebama i da može da mu omogući da izabere bebu. Također je dodao da će dobiti svu dokumentaciju da je njegova supruga rodila baš tu izabranu bebu, a da može ako treba i da lažira njenu navodnu trudnoću. Bilo je to jula 1988. godine. Prema sećanju svedoka potražili smo i bolnicu. Vozimo se do ulice Dimitrije Tucovića. Vozili smo se nekoliko i onda mi je rekao skreni desno i onda ponovo desno i došli smo pred bolnicu. To sam se ja malo zbunio. Jer ja sam očekivao da ću ja doći u sirotište. Ali opet mislim, možda je to tu, negdje, bolnica. I on je meni rekao da ja sačekam malo vani. Unišao je unutra i bio nekoliko minuta, 10-15 minuta, i izašao je, došao je po mene i vodio me do jednog gospodina, doktora, u kancelariju. Dragan je izašao van. Ostao sam sam sa doktorom i on me pošao ispitivati o svemu. U međuvremenu ulazila je jedna sestra, pokuca pa uniđe. Nije obraćao pažnju, niti je prekidao razgovor između nas i kad me ispitao za sve i onda mi je rekao da beba košta 10.000 maraka, a bliznad 15, što mi je Dragan rekao, istu cijenu. I stalno je se išao na to da jadne bebe od studentkinja iz provincije koje su došle u Beograd studirati, zavedene sa nekim dečkima, moraju roditi, a ne smiju u kući, ne mogu se udati, onda ta djeca u poddomovim, da idu na usvajanje, pa na čekanje, i tako da bi ja mogao dobiti dite. I ja sam ga pitao kako će meni u papirima biti, što je on meni objašnjavao. Da će svakdje biti da je moja žena rodila. Da je moja žena rodila. Da li da uzmem odmah bebu, pisat će na rodnome listu da je moja žena rodila. Da li da dođem sa ženom ponovo u Beograd kod njega i uzmem bebu, opet moja žena rodila, i ako želim da me bolje svi razumije, slagati cijelu obitelj i moju i od žene, da mi kažemo da je Ana trudna, u stvari moja žena Anka se zove, a zove mi je Ana, da je Ana trudna i u Beograd nakon 9 mjeseci da dođem po bebu i da će se voditi da je moja žena rodila. Vaša je dužnost da dođete, uzme i zaberete bebu, zaberete bebu, 10.000 ili 15 ako budu blizna, i dadnem, mi ćemo, on je govorio, mi ćemo sve srediti. Nisam sumnjao jer sam tada ipak vjerovao da u tome režimu ne može se svašta raditi, da bi to smrtnu kaznu... Da ste tada izabrali bebu, da, on bi vam dao. Da. Da ste došli za 5 mjeseci, on bi vam dao. Da. Ili za 9 mjeseci. Bez razlike kada. A vi biste svaki put mogli da birate praktično. Da. Da.
da izaberemo što sliči mojoj ženi. Doktor je meni rekao, ako poznaješ neke bračne parove, da li Njemce ili neke naše, naše, da se mogu obratiti da ova nesretna djeca pronađu novi dom, jer su ovdje nove utočište. Pitao sam ja njega, ja sam ga pitao za novac odmah, kako da ja uplatim, gdje da uplatim novac. On je rekao, tu kod mene danete novac i nemate problema, a on će to tamo proslijediti za te, tu nezbrinutu djecu. Na ruke? Na ruke. Kad sam se vratio kući, drugi dan sam, mislim drugi dan, sam joj ispričao, pa ne znam, ja kažem, meni kaže bira. Ja se ne znam, ja kažem, meni kaže bira. Kako da biram? Ja kad ja mali anđel bio tamo super, on mene kaže da biram. Znaš što mi ona kaže? Znaš šta? Pusti ti to. Ko zna šta je to? Ovo je on u prisustvu neke jeste majke. Jeste sigurni da je on? 99%. I on mi je prodavao dite. Marko Ivić je došao na ideju kada je čuo da postoje slučajevi ukradenih i nestalih beba iz porodilišta, da se možda baš to njemu dogodilo te davne 1988. godine. Iz tog razloga zaintrigirao se i poželio da pomogne svim majkama da se razotkrije istina. Eto, pogledali su. Yes. Kakvi su vaši utisci? Vaš slučaj je bio 1981. 88. Tako je, da. Nekoliko godina kasnije. Znam. Pa da vam kažem, ja sad nisam u prilici da donosim neke zaključke. Ja bih mogla samo Marku da se zahvalim što je ispričao. Jer što je progovorio. Nama, što koliko je progovorio. Vam to znači? Koliko vam znači što ste sada predsjednica udruženja Nestale bebe Beograda i okruženi ste sa ljudima koji žive sa istim strahovima, sa istim mukama, koji imaju istu traumu, iste misli ih more. Koliko je bitno da se držite zajedno? Mnogo je bitno, verujte, to leči i dušu i tela. Uh-huh. Zahvaljujući udruženju i gospodinu Radiši i Milanke, znate, mi idemo često na put. Uh-huh. I to... Kad imate vi sad priliku, sad sam ja u prilici, sad ja više nisam neka kukavica, razumete, nego sam sad ja u prilici da isto pomognem i da se suočim sa situacijom. Da se suočim sa situacijom i iskreno da vam kažem, vidim da država radi, jeste, da nama pomogne. Ja sam vrlo zahvalna. Treba da kažem da je moj predmet stigao do suda. Što je ohrabrujuće. Kako da ne, pa znate kako smo se mi obradovali kada smo dobili poziv od suda i sve pohvale. Verujte mi, moj suprug i ja smo se tako lepo obukli i draga sudija Bojana, ne znam kako se preziva, ona je meni dozvolila da ja ispričam, nijednog trenutka me nije prekidala. U njenim okicama sam vidjela poštovanje i razumevanje. Ja sam se toliko isplakala i olakšala. I kad sam izašla iz sudnice, ja sam zamolila Milenu i ja kažem, Milena, a do tada, znači, nisam htjela da se slika, krila sam se, razumete, baš sam se krila. I ja zamolim Milenu i ja kažem, Milena, molim te, slikaj me da sam ovdje u sobi 52 bila i onako ja ponosito. Oprostite što ću reći, ja iz te sudnice sam izašla kao da sam, ja sam bila na stubu srama, ali kad sam izašla iz te sudnice, kao da sam se ponovo rodila. Malo je glupo to što ću ja reći, kao iz porodilišta kad sam izašla. Olakšala sam dušu, razumete? To godinama, 40 godina i sad sam dobila status, ja to cenim i hvala našoj državi, mi smo sada upisani, razumete, ja sam sada upisana u svim tim knjigama da sam ja taj slučaj i naravno ja sad hoću, ja sam sada u fazi pomešane emocije i radosti, jer znate, nama, ja neću da kažem samo meni, ukrali su vam život. Meni su ukrali život.
Ali, znate, ja nemam puno godina, ja imam mnogo godina iza nego ispred. Ja ću sada malo da se radujem ovom statusu. Mm-hmm. Znate, imate pravo malo imam i pravo i ja malo na radost. Pozivam decu da se oni, jer država je dozvolila, oni sada mogu, država je nama omogućila da se prijavimo, neće nas voditi kod lekara, razumete, nego ozbiljno gledaju te svoje predmete. I vrlo su ljubav. Da, niko ne sumnja u vašu priču, niko to je najvažnije. Niko ne sumnja i nemam ja bojazan sada da će oni da posumljaju u smislu da li sam neki psihijatrijski slučaj. I to je veliko olakšanje i da se proveri ta istina. Naravno, bilo je situacija da su se dešavale i te stvari. Na samo buni način. Znate, to je model, način. Zašto je ta babica bila tako drska? Da. Kako mi se stvarno to desilo? Pa mogla je malo da me pomazi po glavi. Nije morala tako, ali posle sam i ja proučavala. Šok, da se izazove šok. Oni su parališa. Ja sam, znači, bila u šoku. Da. Ja sebe ne opravdam, ja sebe i krivim. Ali ja sam se potrudila i zato sada se trudim, izvinjavam se, imam i tremu, tako da nisam baš neki, što bi se, ne znam da naučim pa da pričam. Ja sam sada u fazi radovanja. Sad je kod mene pomešano, ja sad imam ja dokumenat, znate, ja sam ponela, imam ja dokumenat. Čuvajte to. Čuvam ja to i rekla sam da ću uramiti, jedan deo ću uramiti, stavit ću iznad ikone. Znate, izgubili su, u mom slučaju mi se izgubila i slava i koreni, ali znate, opet postoji nada. I ja molim decu da se jave, da nas oni potražu. Mnogih smo se radosti u životu mi odrekli. Ja neću da sad kod vas izazovem, vi ste mladi ljudi i posle ove priče, na mene je jako uticala ova priča o lavu. Svi mi imamo neke teške životne priče. Tako da, hoću da kažem, mnogi smo se radosti u životu mi odrekli. Pa bih, ja samo molim, a ovaj greh koji su učinili, to se ne prašta. To ni Bog neće da prašta. I da se nikad više ne ponovi. I da se nikada, upravo kao da ste mi čitali, moja misija je zbilja da se nikada nikom ne dogodi da provere, sada mogu roditelji da dođu da provere. Eto, i to je neki doprinos i to me čini sretnom, što ja neki doprinos sada mogu da dam i eto, nisam ja sad više da se okrećem iza leđa, znate, kako da vam kažem, delujem kao junak sam neki. Ja za sebe tako kažem. Ako i treba, kažemo mi kažemo da ste junak. I navijamo da sud uradi ono sve što je u njihovoj moći, da eto, bar ta vrsta utehe dođe u vaše ruke, s obzirom da su vam mnoge radosti iz istih tih ruku i oduzeti. Tako je. I hvala vam mnogo što ste došli kod nas. Hvala vama na strpljenju i što ste mi ukazali poverenje, a ja ću da kažem, sud, što je do suda, sud je sve uradio. Ja bih zamolila samo decu. Oni mogu nas pre da nađu, a i država malo da nam pomogne, kao što su do sada pomagali. Ja mislim da će to sve biti dobro. Ja se nadam. Poruka je jasna, poruka je poslata, tako da nadamo se da će to da ide u još boljem smeru, da će rezultati biti još bolje. A vi, što se mene lično tiče, vi niste kukavica, vi ste jedan veliki heroj za mene i samo nastavite, a mi ćemo da pratimo sve i čućemo se na kraju krajeva i opet možete dođete kod nas. Tako je, naša vrata su vam uvijek otvorene. Hvala vama, hvala puno. Hvala vam na ovom vremenu i oprostite, znam da nisam bila dobra. Ne, bili ste super. Fenomenalni. I nemojte to što ste spomenuli. Nisam pisala, pa se najbolje je kada govorite što se kaže iz srca. Vi ste govorili iz srca i to je najvažnije. I te kako su to ljudi čuli i prepoznali. Da, hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Mi idemo slikom do Novog Pazara. Naša koleginica, dopisnica televizije Informer, Sajma Recep Efendić, je kao i uvek bila vredna. Postrojavanjem internacionalne ekipe izviđača ozvaničen je početak ovogodišnjeg izviđačkog kampa. Izviđači, mirno!
Grupa od 100 izviđača započela je svoju kamp avanturu u prelepom prirodnom okruženju udaljenom od gradske vreve. Umjesto mobilnih telefona za komunikaciju ili zabavu, izviđači su se posvetili tradicionalnim veštinama kampovanja. Izviđači priznaju da je odsustvo mobilnih telefona izazvalo određenu nelagodu na početku, ali su brzo shvatili da su se povezali na mnogo lepši način. Pre svega sam jako očarana za Novi Pazar jer me jako podsjeća na Niš, ali isto je tako jako drugačije. A što se tiče telefona, navikla sam kao izviđač da retko kad koristim telefone, ali ovo je jedna od aktivnosti gdje će nam telefoni jako malo trebati. Jako je drugačije, s obzirom da su i današnja djeca kao i mi sami postali zavisnici telefona i kada se udaljimo malo dalje od telefona, ja sada imamo neku želju za tim istim telefonom, ali kad sklopimo neka druga prijateljstva je mnogo drugačije osjećaj nego kad pišemo na telefonu po ceo dan. Trudit ćemo se da ta 4 dana nekako provedemo bez telefona. U suštini smo i navikli, ali potrudit ćemo se i ovaj put da ispoštujemo to. Dinamika kampa i prosto trajanje aktivnosti i količina aktivnosti i zabava na aktivnostima, nemamo vremena kada da dođemo do telefona i da gubimo vreme koristeći iste. Mi i kod nas, kad imamo kamp, budu nam oduzmati telefoni čitav kamp. I mi se naviknemo više se družiti i raditi neke aktivnosti nego biti na telefonu. To nam je možda i draže. Trudimo se što više da izbjegnemo te mobilne uređaje i ostale uređaje. Pa to je nekako najviše uživancija za mozak u ostalom. Oni će cijelo leto provesti u prirodi. Ovo leto je u znaku izviđača gdje sam već bio na nekim kampovima i aktivnostima, a i predstojim. Leto će provesti sem ovog kampa verovatno i na moru, u našem kampu odrede izviđača Lola u Stolivu. Ovo ljeto je nekako ispunjeno smotrama različitih saveza. Sad dio našeg odreda je i na smotri Saveza izviđača Makedonije. Za nekih 10 dana počinje i smotra Saveza izviđača Srbije. Poslije ovog kampa idem u naš odreski kamp, pa poslije kampa idem na more. Izviđaštvo pruža mladima mogućnost da steknu različite vještine i znanja, kao i da razviju karakterne osobine poput liderstva, timskog rada, samodiscipline i poštovanja prema prirodi i okolini. Te vrednosti i vještine su posebno privlačne u današnjem digitalnom dobu, gde mladi često provode mnogo vremena za računarima i mobilnim telefonima. Organizacije izviđača u našoj zemlji beleže porast broja članova, a posebno se primećuje povećanje interesovanja među mladima. Za Informer televiziju iz Novog Pazara, Sajma Ređepefendić.